Pozdrav svima onima koji me redovno prate. Pozdrav i onima koji će se tek prvi put uključiti ove nedelje. I mislim da bi mogli malo da počnemo da načinjamo i neke malo ozbiljnije teme. Naravno, svaka ozbiljna tema o kojoj bi trebalo da se priča je upravo tema upravo ovoga što nam se događa. Ovo što nam se događa u stvari jeste jedan strahoviti rat. Jedan strahoviti rat protiv celog čovečanstva. Jedan strahoviti rat protiv običnih ljudi, protiv naroda, svih naroda ovoga sveta. Od strane globalističke elite koja pokušava da nas satre na planeti Zemlji. Puno je informacija koje kruže internetom, a i drugim medijima. Neke od njih stoje, druge od njih su poluinformacije, treće su, ne znam kako da ih nazovem, ali uglavnom dezinformacije u svakom slučaju. A ono čega mi trebamo da se držimo, to upravo jeste ono što su proverene istinite informacije. Da. Ako i malo budemo odstupali od toga, mi ćemo ući u situaciju kada njima dajemo oružje protiv nas. Jer u ovom slučaju mi smo istina. Oni su laž, oni su prevara. Oni pokušavaju da prevare onaj naivni deo sveta i da nas ubede da smo mi u stvari loši momci. Znači, kako u svakom, sećate se, američkom filmu imate dobre i loše momke, mi trebamo da se trudimo da ostanemo dobri momci, što u stvari i jesmo. Sad, pogledajte ovo, recimo. Pre nekih nepunih nedelju dana, jedan doktor iz GAK-a, tamo ginekologa Kušer, je gostovao u jutarnjem programu K1. Isečak iz tog gostovanja sa njegovom tom pričom je postao viralan, bukvalno kruži ne samo Srbijom, nego vidim i po okolnim susednim balkanskim zemljama koje su sa ovog našeg jezičkog područja, i zaista je on napravio strahoviti bum sa tim, jer sve što je rekao u tom insertu je apsolutna istina, znate. Ono što je problem, da je on došao na takav razgovor da je mogao da pretpostavi da će ispred sebe imati dve ili tri aždaje koje su tu da postavljene, nameštene da bi ga proždrale, on je morao da bude mnogo bolje pripremljen za tu priču. Znate, on je počeo da navodi primere tipa kako je ova Kamala Harris ili Kamala Harris ili kako li se već zove, potpredsednica Sjedinjenih Država, rekla kako su svi do jednog u bolnicama vakcinisani. Zapravo, neko je posle toga postavio video gde ona priča upravo suprotno. Kako su svi do jednog u američkim bolnicama nevakcinisani. Morao je to da zna. Morao je to da proveri. Njemu je to neko rekao. On je to uzeo zdravo za gotovo i izašao je sa tim pred kamere i pred ono, ajde da kažemo, neki milionski auditorijum. Ne znam da li oni imaju državnu frekvenciju, ne znam ko sve sad ima državnu frekvenciju, ali uglavnom napravio više štete nego koristi. Druga stvar koju je on ispričao, to je na samom kraju njegovog izlaganja bilo, a to je o nekom njegovom prijatelju koji je bio u Grčkoj i koji je tamo imao problem jer mu nisu uvažili naš taj QR kod i da su ga vratili, ne znam, ne sa granice, nego pa, recimo iz restorana ili pitaj Boga odakle. A na šta je voditeljka rekla, to nije tačno. Kaže, kako nije tačno? Kaže, pa meni je čovjek to rekao. Kaže, da, ali ja sam pre nedelju dana bila u Grčkoj. I ja sam istu situaciju imala i koristila sam naš QR kod koji je sasvim bio validan. Dobro, čovjek se nije snašao, ali hoću da kažem da sa takvim, znate, oni love greške. Vi ćete izaći sa gomilom činjenica. Vi ćete izbaciti 10, 15, 20 argumenata koji se ne daju oboriti. I onda ćete reći jednu ili dve stvari koje nisu tačne, oni će se za to uhvatiti i oni će to ugurati dalje i kaže, evo vidite da pojma nema.
Znači, sve to njegovo je naklapanje, znači, ne slušajte ga, mi bolje znamo. Otprilike je i došlo do toga, ali na sreću, pošto je to program K1 koji slabo koji prati, većina ljudi nije videla te propuste, videla je samo ono što kruži, kažem, netom i po okolnim zemljama. Znači, jedna fina pričica koju je neko sročio, on kaže da je on to negde čuo, vrlo verovatno, o vakcinisanima i nevakcinisanima. Znači, da li mogu da se zaraze i vakcinisane i vakcinisane i nevakcinisane? Mogu. Da li mogu da se razbole i vakcinisane i nevakcinisane? Mogu. Da li mogu da teže obole i vakcinisani i nevakcinisani? Da. Da li mogu da završe u bolnici jedni i drugi? Mogu. Da li mogu i vakcinisani i nevakcinisani da završe na respiratoru? Da, mogu. Da li mogu da umru i vakcinisani i nevakcinisani? Da, mogu. Pa koja je onda razlika? Razlika je u tome što nevakcinisani ne mogu umreti od vakcine. Znači, vrlo jednostavno i vrlo tačno. I to niko ne može da ospori. Znači, to sve što je izrečeno je nepobitna činjenica. Sad, govorit ću o brojevima, manje više ovih onih. Mislim da u zadnje vreme brojevi govore u prilog tome koliko rade ta sredstva, koliko dobro rade posao, a izgleda ga ne rade uopšte ili vrlo malo, i da smo mi u stvari prepušteni slučaju. Znači, opet kao i dok nije bilo tih sredstava za imunizaciju, mi smo jednostavno podložni svemu onom što bi moglo da nam se dogodi. A nadamo se da neće. E sad, dolazimo do priče kada netom počinju da kruže razne priče o suđenjima, akterima ove drame, tipa Bill Gates osuđen, Bill Gates treba plati ne znam koliko milijardi kazne, Pfizer je pred bankrotom, ovo, to će sad da se završi, sad cela stvar puca, sad je to stiglo do suda, sad su presude pale. Ja nigde nisam, ljudi, video ni jedan dokument o tome. Znači, kod Amerikanaca bar je vrlo sve transparentno, znači vi svaku presudu, svaki mogući papir, shvatate, pa čak i oni koji njima ne idu u prilog, vi možete naći na netu, na sajtu određene organizacije ili suda ili šta ja znam, bilo čega. Znači, oni čak imaju i patente onoga što ubija ljude. Znači, ako govorimo o chemtrailsima, koji su isto jako aktuelni, oni to sve imaju patentirano. Znači, šta vi sad imate da se pitate da li to postoji ili ne postoji, kad postoje patenti koji oni koriste? Znači, to je pod određenim brojem patentirano i svako ko hoće da se upozna sa tim detaljnije, može uzeti knjigu koju je izdanju Mašinskog fakulteta i Akademske misli, izdata pre 2 godine i koja se zove HARP Chemtrails i potpuna dominacija na planeti Zemlji. Ne znam tačan naziv, ali uglavnom pokazivao sam je ja već i ljudi uglavnom znaju o čemu se tu radi. Znači, tamo imate sve. Znači, i brojevi patenata gde vi možete da proverite na njihovom sajtu da to postoji i samim tim da se uverite da to nije nikakva fikcija, da to nije nikakvo ludilo mozga i šta ja znam teorija zavere, nego da je to vrlo realna stvar koju oni rade i koriste. Sljedeća stvar je da se protura, opet kažem, puno tih dezinformacija na tu temu. Bila je doskora ova, kaže, još tamo od avgusta je krenula ta priča, do, ne znam, 21. oktobra, čini mi se da je bio 21. oktobar, ukidaju se sve vakcine, prestaje vakcinacija, završava se priča, tako dalje i tako dalje. I onda, znaš, znate šta je onda treba pustiti ljude da sačekaju da dođe taj 21. oktobar i da shvate da od toga nema ništa. Znači, kao što i nema ništa. Znači, 21. ne da nije ukinuta vakcinacija, nego se ništa nije dogodilo, apsolutno ništa. E sad, ko pušta te dezinformacije i zbog čega? Pa puštaju oni. Zato što vide evidentno da cela stvar počinje da se klima, da to sve njima ne ide u prilog i da oni moraju sada da smišljaju načine kako da kupe vreme. To je tipična kupovina vremena. Znate, isto onako kao što to rade
ljudi koji duguju, ne znam, tamo nekom neke velike pare, pa onda izmišljaju neke priče i odlažu to, tu isplatu svog duga u nedogled. Tako i ovde. Oni jednostavno kroz te priče kupuju vreme. I onda oni kažu, ej, do 21. će biti to. Sad je najnovija priča, do 4. januara se ukidaju PCR testovi. Hajde da vidimo i to. Ali, opet kažem, neće niko rešiti vaš problem. Vi morate sami nešto da uradite. Jer dok vi ne uradite, oni će raditi to što rade. I oni će kupovati vreme. Svaki novi dan vakcinacije, novih mera, novog zatvaranja, novih QR kodova, ograničenja kretanja, ograničenja kupovine, ograničenja rada, ograničenja ovoga i onoga. Svaki novi dan je za njih dobit. Zašto? Svakog novog dana se novih stotina hiljada ili već koliko ljudi vode. A njima to treba. Oni to hoće. I oni to ne kriju. I vidite kako se stalno ta lestvica procenta koji nam je potreban podiže polako. Pa bilo je, ne znam, sa 40% imunizovanih plus oni koji su preležali, mi ćemo imati kolektivni imunitet. Došli smo do 40%, dobili smo četvrti talas koji je bio gori od svakog prethodnog. Znači, svi rekordi su oboreni. Onda su rekli, ajde, sada moramo da guramo do 60%, izgleda ovo ne radi. Sa 40% i to. Znači, moramo po svaku cenu 60% i obavezno treća doza, oni koji su se prvi vakcinisali, moraju to da se obnovi, gube se antitela, ovo, ono. Sad su odjednom antitela postala jako bitna, iako su nas u početku ubeđivali da se ništa ne uzbuđujemo ako na proveri antitela, nemamo antitela, jer za Boga, pa to i nije toliko bitno. Postoji ćelijsko pamćenje, kako su oni rekli, ako se dobro sećam, i to ćelijsko pamćenje upravo služi tome da onaj ko je bio na bilo koji način u kontaktu sa virusom može da odgovori na izazov, budući izazov napada tog virusa i da odbije taj napad. Sad se više ne pominje to ćelijsko pamćenje, sad je jedino bitno da imate antitela. A jako dobro znamo da ljudi posle onih prvih vakcina koje su dobijene trčali odmah u INEP, pošto je INEP bio oficijalna laboratorija čiji su se rezultati jedino priznavali i prihvatali, trče u INEP da provere antitela i onda se ispostavilo da su ljudi imali, kao oni su zacrtali kao minimum 50 da bude taj nivo antitela, ali bilo ljudi koji su imali 5 i 15, bilo oni koji uopšte nisu imali. Šta to znači? To znači da je to vrlo relativna stvar. Može, a i ne mora. Može da se dogode ta antitela, a i ne moraju da budu. Prema tome, ako je to tako sve vrlo relativno, znači da je i kvalitet samog tog proizvoda koji treba da nam pomogne vrlo relativan. A jeste. Znate, jel pa ste? Idemo sledeći korak. Znači, korak dalje. Ako vama neko poturi izjavu o odricanju odgovornosti, znači svih drugih sem vas, znači vi ste jedini odgovorni za to što dobijate, proizvođač se ogradio, država se ogradila, uvoznik se ogradio, alim se ogradio, lekar se ogradio, pa čak i ona sestra koja vam daje tu injekciju, i ona se ogradila. Znači svi su živi ograđeni od odgovornosti i zaštićeni od odgovornosti, osim vas. Ako se nešto desi, vi ste jedini odgovorni. Pa ko vam je kriv? Došli ste sami, sami ste tražili. Iako, nije to baš tako. Znate, sad se već vrše ozbiljni pritisci. I onda mi moramo da budemo spremni na svaki izazov. Prvo, mi i dalje ne znamo šta piše u papirima koji su dobili naši zdravstveni organi od proizvođača tih sredstava za imunizaciju. Znači, mi ne znamo šta tamo piše i dalje. Mi nemamo završenu studiju ni jedine od tih imunizacionih sredstava. Mi nemamo nikakve informacije osim onoga što nam doktor kaže, ma sve je to u redu, slobodno, možeš ti to, ma. Ajme da brineš, šta ti ima da brineš, ima tu ko brine za tebe. E, taj što brine za mene, taj nije odgovoran. Opet sam ja odgovoran. Znači, ja moram da znam.
Ako želim da zaštitim sebe ili svoju porodicu, ja moram da znam šta se tu događa. Jer mi oni tu informaciju ne daju. Naprotiv, kriju informacije, što još gore. Znači, oni sakrivaju te informacije i kažu, ma nemojte vi da brinete, sve što može da vam se desi, to su male, sitne promene, to je bol na mestu uboda, eventualno malo temperatura, dan ili dva, mučnina i to sve prolazi za dva dana. Međutim, praksa izgleda ne govori tako. Ja ne mogu da tvrdim, jer nemam konkretno ni jedan primjer u svom okruženju, ali recimo član sam jedne izraelske grupe koja govori o tome. Ako vam kažem da su Izraelci stigli skoro do 90% procenata imunizovanih stanovnika, to znači da oni imaju ozbiljno iskustva sa tim. I koristili su samo jednu jedinu vrstu vakcina. Bar onoliko koliko ja znam. Priče koje tamo čitam su neverovatne. Znate, to nije sad jedan čovjek da piše, to su sada stotine i stotine ljudi koji iznose svoje iskustva. Ako me pitate kako razumem, jeste sve na hebrejskom, ali prevodilac radi, ponekad je malo teško shvatiti, ali uglavnom može da se uhvati poenta i shvati smisao toga šta oni pišu. Znači, sad dolazimo u situaciju da zemlje koje imaju najviši procenat, upravo ono što ovi sad naši hoće da nametnu, a to je tih 80%, pa se čak pominje i nekih 90%, oni hoće pošto poto nama da tu cifru nametnu, da, jel kao onda ćemo za Boga biti svi sigurni. Pa kako Izraelci nisu sigurni? Kako Islanđani nisu sigurni? Kako Danci nisu sigurni? Kako, ne znam, Nemci? Kako svi oni koji imaju te neke visoke procente, opet masovno oboljevaju. Šta se tu dešava? Čekajte, ljudi, to nešto nije u redu. To nešto nije normalno. Znate? Onda će vam reći, recimo, kaže, pa šta moraš da pročitaš to uputstvo za tamo koje piše, šta tu možeš ti da pročitaš? U ostalom, pa eno, svaki lek ima uputstvo u apoteci, pa ima ih lekova koji imaju strahovita neželjena dejstva i nikada niste se pobunili protiv toga, nego pijete te lekove. Da, prijatelju, ja pijem te lekove, ali mi u apoteci niko ne potura papir da potpišem da ću ja prihvatiti odgovornost ukoliko mi se nešto dogodi od tog leka. Znači, u apoteci mi nikad nisu poturili izjavu o odricanju odgovornosti. O čemu onda dalje da pričamo? Razumete? Znači, ako imamo, i činjenica je da imamo lekove u apotekama koji imaju strahovita neželjena dejstva, onda, znači, bi trebalo i tamo da potpisujemo takve izjave. Ali ne, to se ne događa. Događa se samo u ovom slučaju. Samo i isključivo u ovom slučaju. E, sad pazite ovako. Vi ste ipak rešili da to učinite. Potpisali ste. I krenula su ta neka neželjena dejstva. Vi pokušavate to da prijavite, pa kažete svom lekaru, koji vas je uputio i savjetovao vas, i on kaže, ma ne, to nije tačno. To kod vas što se događa, to ima veze s nekim drugim stvarima, znate, a vi imate visok pritisak, imate visok pritisak, pa eto, vidite, to je zbog toga. Znači, zbog toga što vam opada kosa, recimo, je kriv vaš visok pritisak. Zbog toga što vam se stvara tromb u nozi dole negde, to krivi ste vi što vam je visok pritisak. A i kaže, ali ja lečim taj visok pritisak, ja ga u stvari nemam zato što redovno uzimam terapiju. Da, ali ipak to su mehanizmi koje vi ne razumete. Pa pomozite mi da razumem. Ako ste vi toliko mudri i pametni od mene i obrazovani i to, vi meni sada dajte jedno logično objašnjenje zašto se to događa. I tog objašnjenja obično nema. Znate, tako da oni svi vrte istu priču, oni čak imaju naučene tekstove koje trebaju u datim trenucima da izdeklemuju, jer to je za Boga to što mi treba da znamo. Sve preko toga nema potrebe da mi znamo i ima ko će da misli za nas. E pa ja nisam navikao da drugi misli za mene, ja hoću da sam mislim za sebe. Ja hoću da sam odlučujem o svojoj sudbini. Ja smatram da imam pravo na to. E, sad dolazimo do sledeće tačke. Sledeća tačka je ovaj čuveni lek koji se sad mnogo pominje kao veterinarski lek, što uopšte nije tačno. Jer imajte u vidu da je 2015. godine su ta dva lekara, to je jedan Japanac i jedan Irac, su dobili Nobelovu nagradu za taj lek.
i koji inače važi u farmaciji za jedan od lekova koji ima najmanje neželjenih efekata. Među lekovima koji imaju najmanje neželjenih efekata. Oni su počeli da izmišljaju kako je to strašan lek koji može strahovite posledice da ostavi na vas i tako da je. Naravno, svaki lek može da ostavi strahovite posledice ako ga uzimate u nenormalnim količinama. Znači, samo nemojte prekoračivati onu dozu koja vam je rečena i sve će biti u redu. E, znači sad, ako pravimo jedno neko poređenje i ako ipak prihvatimo njihovu činjenicu da je to veterinarski lek, ja se onda opravdano pitam, a ko onda svako jutro pušta na programima, jutarnjim programima televizija sa nacionalnom frekvencijom veterinara koji nas uči o tome šta treba, a šta ne treba. Znači da smo mi ipak neka stoka koja treba da pije veterinarski lek. Ili je obrnuto. Ili je taj veterinar u stvari pametniji od svih lekara, pa mi treba njega da slušamo, ali onda ne vidim nikakav problem u tome da pijemo i lekove za stoku. Jer u suštini svi lekovi za životinje su i lekovi za ljude. Znači, fiziološki se mi prilično malo razlikujemo. Čak je najsličnija, fiziološki najsličnija životinja čoveku je svinja. Mislim, ovako malo zvuči grubo, jeli, ali je to činjenica, ljudi. Pa već se razmišljalo unazad, pre 10 i 15 godina. Ja se dobro sećam, znate, da kod, za presađivanje nekog dela mozga iz svinje u čoveka zarad lečenja Parkinsonove bolesti. Ne znam dokle je to stiglo, ne znam da li su pravljeni pokušaji sa tim. Uglavnom, neko je došao do zaključka da je to moguće i da bi to vrlo verovatno pomoglo. Ali verovatno je neki etički komitet rekao ne. Bolje neka oni piju lekova, imamo mi gomilu lekova za to i treba te lekove prodati u krajnjoj liniji. Znači, imamo jednu vrlo priču, dvoličnu priču, jednu licemernu priču koju oni nama serviraju i koju pokušavaju da nam prodaju da bi mi što više u većem broju naseli na to i otišli da ipak primimo to naše sledovanje. Ima ljudi koji su jako tvrdi i koji sigurno neće nikada pristati na to. Ja sam među njima, moram priznati, i ne želim uopšte da razmišljam o tome. Znači, ako mislite, gospodo, da me ubedite da ono što sam ja sebi već obezbedio kao lek za ne daj Bože, da me ubedite da to ne treba da radim, onda vi meni obezbedite nešto u što ćete me ubediti sa sigurnošću da dobro radi posao. E, ako to ne možete, onda mene pustite da ja sebe lečim onako kako ja mislim da treba. I sve će biti u redu. E sad, pazite ovo sad. Sad, jedan od tih najvećih proizvođača, najglasovitiji Pfizer, izbacuje novi lek za koji tvrdi da je najbolji do sada u lečenju ove bolesti, jer preko 50% ljudi spašava od težih oblika bolesti, respiratora i smrti. Taj lek, ne znam kako se tačno zove kod njih, ali ljudi ga već popularno zovu Pfizermectin. Zašto? Zato što kažu da neverovatno podsjeća na Ivermectin. Što znači da su oni samo taj lek veterinarski, koji oni kažu, prepakovali u svoju kapsulu i možda dodali nešto što je meni pod znakom pitanja šta bi to moglo da bude i jednostavno ga tako sada prodaju ne za 2 dolara, nego za 700 dolara. Znači, stvar je samo u cifri, a unutra je potpuno ista stvar. Prema tome, ljudi, molim vas, najlepše vas molim, ako i pišete nešto po netu, molim vas da 3 puta proverite. Znate, to one priče, to je sarin, to je ricin. Svako ko je služio vojsku zna šta je sarin. I svako ko je služio vojsku zna da sarin, 1 miligram sarina vrlo brzo ubija. Znači, ko je to i na koji način bi trebalo da dozira za svakog čoveka pojedinačno da bi ga otrovao toliko da on preživi? Jel, pa priznaćete da 1% je smrtnost od ovoga. Znači, da bi to ti ljudi koji su oboleli, svi trebali da su primili ispod 1 miligrama. Ali kako? Kako vi to možete precizno da dozirate? Jer, pazite, ako biste odokativno to radili,
ljudi bi bukvalno padali po ulicama. Ako bi pustili iz aviona, kako mnoge tvrde, sarin nam bacaju iz aviona, ma nemojte, molim vas, pa čoče, pa to bi skupljali okolo leševe po ulici samo tako. Znači, nije to tačno i nemojte to da uzimate zdravo za gotovo. Znači, prvo proverite sve kod ljudi koji znaju. Znači, ljudi koji su obavešteni. Ako već vas mrzi da čačkate po netu, ima nas, mislim, ne dokonih, neću kažem da sam dokon, ali jednostavno znam kako da nađem i znam šta da nađem, a neke stvari znam i od ranije i od pre svega ovoga, tako da ne moram da proveravam. Recimo, o sarinu sam učio u vojsci pre 35 godine ili više, 30, skoro 40 godine. Znači, nemojte da trčite grlom u jagode, proverite sve dobro i tek kad proverite, onda pišite to što ste proverili. I gledajte da sve proverite najmanje iz tri izvora nezavisna. Znači, ako tako budete proveravali stvari i ako budete izlazili sa takvim argumentima, vi njima izbijate sve adute iz ruku. Jer oni ih nemaju. Oni imaju upravo samo to da mogu da vas lažu i varaju onako kako im odgovara, a vi da nasedate na njihove priče poput ove ukinući se vakcine, ukinući se PCR test ili šta je znam. Znači, nemojte nasedati na to, nego pamet u glavu, proverite sve i onda donosite zaključke. A onda ćemo korak po korak praviti korak po korak napred i jednostavno njih sve više i više gurati u ćošak iz kojeg neće moći da izađu. Budite pametni i radite tako. Jer to je mnogo važnije nego to što ćete eventualno izaći na ulicu, jer kao što vidite ne može više od 100, 200, 300 ljudi da se skupi po ulicama, pa nema sile. Znate, mnogo ljudi je indoktrinirano, mnogo ljudi je zabrinuto za sebe i to. Znači, neće jednostavno ljudi da rizikuju, neće da srljaju, usaju svoje kljuse i udrite ih po internetu, toga još imamo. Udrite ih tu, jer tu su najtanji, tvrdim vam. Nemojte im oprostiti ni jednu laž. Svaku laž njihovu izgazite, brutalno. Jer jedino tako možemo pobediti u ovom ratu, iako slabije naoružani. Želim vam svako dobro i čujemo se iduće nedelje.